Ovo je druga izložba za redom u ovoj godini. Prva, Petar Bujošević i Via Diagonalis. To su izložbe koje su zaista po konkursu umetnički savjet je donio odluku da ipak zaslužuju pažnju i naravno mi smo ih sa nekim razmakom postavili. Izložbe Via Diagonalis bila jako dobro prihvaćena. Nadam se da će i ova, pošto s obzirom da je veći broj autora, 42 autora je prisutno na izložbi. Mozaik nije, kao likovna tehnika nije nepoznata pirotskoj javnosti. Mislim da ona jako dobro ume da prepozna i da prihvati ovakvu jednu izložbu, s obzirom da Pirot u svojoj tradiciji ima mozaik, kao što su prelepi mozaici u industriji odeće 1. maj. Da samo pomenem da su tamo 11 mozaika, da je jedan vrlo lep mozaik na školi, na tehničkoj školi Jovana Gaturovića. I svaka izložba ovako u našoj galeriji bude vrlo lepo propraćena, jer to je jedna tehnika, prastara tehnika, da kažem, iz antičkog perioda koja je imala svoj razvoj i kroz srednji vek, i sada je ovo jedan savremeni, moderni mozaik. Tako da publika može da napravi neku komparaciju kako se radilo nekada, kako je sada u savremenim uslovima i koliko je ta tehnika inspirativna, ne samo kao slika, nego i recimo nešto što može da zadovolji potrebe enterijera, da ukrasi enterijeru, da li zidnu površinu ili podno. Mozaik je sada, čini mi se, u ekspanziji i u velikoj primjeni u svetu uopšte. Savremeni dizajneri ga koriste i ovo je prilika da se u stvari vide sve te ideje na jednom mjestu. Izložba će biti otvorena do kraja jula, kada nastupaju opet kineski umetnici iz oblasti Makao i uživat ćemo opet u skulpturama.